Evo ga snima, Evo prednost, bre, čao. Vozi, bre. Šta kreći? Fungas. Dole. Punaj. Kad bi svako pomalo okretao, bilo da naš... Aj, si okreći. Okrećemo jebe. Aj, rupa. Ćemo jedan osmano. Ne. Ne, idi. Ajmo jedan osmano. Ti spadnem u kure. Čekaj da... Samo na plata kaznu, brate. 50 evra. Voli vas kurac. Polako sad. Hoću, pičko. Aj, krenemo ti bre. Baci u drugu. Baci put, majmo. Da je, baci. Čekaj, sad ćemo pun lere. Okreći. Ne. Aj sad okreći, aj. Kako moj mi radi više? Ko? Pa ga ja. Ajde u hotela, brati, sprdamo, maj. Ajde. Bude snine do hotela. Aj. Kreni ovdje, idemo pravo sam. Levo sad. Levo skreni. Aj, zmigaj. Daj ruku. Okrećite, pička, okreći boće. Pa okrećem. Okrećite moj kurac. Drži kesu, ti mi spadne. Drži. Ajde, vi znate. Sad levo. Idem ti nogu to. Ajmo. Čekaj, imaš auto. Ma, šta ima auto? Čekaj. Daj stignemo ovog pedera. Daj stignemo ovog pedera preko ga. Kao on tu vozi nešto. Daj. Marupa, jeba! Kako sam bio? Aj brže to boće. Ajde, vrši. Ajde, idemo do hotela, uzmemo pivo i teramo dalje. E, pa dobro. I teramo nazad. Gledaj ono ti zubiđe, bre, Aj, sad, daš. Ne, ovamo. Desno. Bravo, daš. Ajde, vrši. Ajmo, puno. Sve vrši se, daš. Nemo dirat. Ruku. Okreti. Fuck you, paok. Ovo nam je za pauk koji što radi ovdje. Staj. Bibi. Uz bankinu. Evo. Vi normalni, bre. Pazi budalo. Levo stvarate, lepo vas. Levo skreći. Levo, bre, Gdje ću da ovu foru? Pravo, ej. Bravo, čubi, Bravo, maj. Bravo. Ajmo. Idemo, profi. Ovako ja teram. Ovo će se raspadne, Aj, brže boće, bre. Ja, hajde, što sam? Ajde. Jesu, pa da umre. Ajde, vozi. Sad pravo ovaj auto, ne sklanji. Moraš krenuti u jednu. Ste ovdje suđeli, jel? Gde? Ste ovdje uzeli, majmu? Jednostavno ulica, bre. Ti vi normalni, aj brže požuri, bre. Pa jednostavno ulica. Brže, bre, vidim nas svi gledaju. Boću okrići, mamu. Ko gleda? Levo. Ne mora levo. Mora levo. Evo nam fotor. Stavi. Levo, aj. I ovo jednostavno ulica. Nije, Nije, ajde. Jebote, umro. To, idemo. Direktno ovdje. Sviraj ovom. Nije. Nije, vidimo auto ima na drugu stranu parkiranje. Čekaj, gdje smo mi u pičku mačinu? Evo ovdje, desno pa levo. Brže, aj. Krećite, pičke. Dobar tebi, ne da vidim. Okreći, alo, nemoj smati. Krećem, jebote, ne mogu da umrem. Kažem boći tu izvan samo zabušao. Znači mi umremo sad vremena, jebote. Aj brže sad kroz ovaj. Idemo levo. Levo treba. Sviraj. Sviraj, alo. Svirni, majmune.
Da sam profi. Bravo. Pazi, već nemojte ste normalni, ajde. Što kaže? Nemoj se gubiš, ono. Lepo vozi, da se stripi. A šta je ti sad moramo? Ej, majke mi, bro. A šta, plati bi se? A šta je, bote, i mora sedimo. Ajmo desno. Ne, desno, brijemo kod hotela si, naravno. Pa desno ti hotel. Gde je desno? Ajmo vidite naši svetli. Sada ga vidimo davno. Pa, ono je jednosmrno, ono. Evo, vamo ti našao. Nije. Nije, zato što je naš najbliži dom plaže. A plaže ti ovamo. Tipa je? Ja, pa ovo je jednostavno. Da, brate. Pa nije bilo. Nije bio Pa znak. okreći da izađemo brzo. Puno, da mogu da bušavaš. Evo da stereš šutim sve vreme. Pa nemoj me cimaš, bre. Ovo će se raspadne, ja vam kažem. Čekaj, gdje sad? Uče samo ti bi se da budem. A zadnji pogon mora bude jači. Da, brate, evo, Ne kreći. prednji, da se vuče na prednji. Normalno. To i niste seli nazad. Aj, brže Baš to. ne svijet mora dati. Evo, ne. Idemo pravo, a? Nema baš zero, znam ga isto. No 6 puta. Ti si pravo, a? Aj sad, pravo. Jedno, 3 puta. Aj gaz, bre. A ne mogu više. Pa zlovi se da bušavaš. Pa puši kurac, pa nemam bolene noge. A super je. Hoće lepo vozi, ima auto iza, brate, nema smart. Mora se okrenemo. Aj uđi. Pa uđemo u jednostavno. Kako ti se Može da uđemo, aj. Aj gaz. Pazi, bankina. Ja. Ne može, aj. Može, daj ga. Ne može. Aj, ovo je biciklo, brate, šta? Pa vidi. A ne može da skrenu levo. Može. Da može. Pa dobro, vidi čere. Viš da svi ovi ušli ovdje. Mi su bicikli. Bole, viš da svi ovi ovdje na točku. Što, motoskop? Gle, pa stvarno. Ajde, dajmo levi njega. Brate, ladno smo ušli u ovaj pešač. Ajde. Je levo, brate. Jel ne može? Vrti boće, ustate. A ne mogu ja ništa. Sad polako treba, ono. Čekaj, polako. Nismo mi ovdje, što normalno. Nismo tamo pa levo. Ajde, kreći. Sad daj ga. Ne. Polako, sad polako. Gdje će tamo proći? Nemoj tu da, ono, pa nemoj tu da si normalno. Hoće dosta sad snima, drži ovo. Polako, vozi. Isti stop, se kreći.